Velika i teška borba za opstanak u Superligi tokom cele sezone, pet trenera, brojni igrači, vek postojanja, obeležili su prošlu sezonu fudbalskog kluba Radnički. Sve to sada iza kluba i tima, a da će nova sezona doneti bolje dane, nadu je dao novi šef stručnog štaba, Nikola Trajković, koji je na promociji rekao da će tim probati da igra brži i ofanzivni fudbal koji će vratiti poverenje navijača. Šef stručnog štaba Nikola Trajković je gost emisije 15 minuta. Dobrodošli i dobrodošli u Niš. Hvala na pozivu. Počet ćemo od toga. Na promociji ste dali, rekli to da će biti brži ofanzivni fudbal. Da li posle ove skoro dve nedelje priprema ima naznaka tome? Pa mogu da kažem pre svega da momci odlično rade. Prihvatili su sve te neke zahteve koji su jako bitni meni kao šefu stručnog štaba i svim ljudima sa kojima ja sarađujem. Znaju otprilike informacije koje su dobili, kako želimo da igramo, na koji način želimo da dođemo do toga, koji su principi u svemu tome i radi se na tome. Bitno je da kažem da se vidi pomak. Vidi se pomak pre svega u njihovom odnosu prema treningu, zato u njihovom odnosu prema klubu. Mislim da smo apsolutno na nekom pravom putu. Rano je sada da se priča o nekim planovima za prvenstvo, zato što smo sada u momentu kada smo u pripremnom periodu, u momentu kada se radi mnogo i na fizičkom aspektu, taj fizički aspekt donosi do toga da jednostavno ne možemo u svakom momentu da razmišljamo o taktičkom aspektu, jer je fizički aspekt u prve dve nedelje najbitniji, ali i u svemu tom ima pomaka i u tom fizičkom aspektu u kome radimo pokušavamo da zadamo te neke naše principe koji će biti glavni i jako bitni u našem odnosu prema igri. Mogu da kažem da sigurno u svemu tom ima pomak. Bili ste kao član stručnog štaba Radoslava Bataka 2021. u Nišu. Šta se u odnosu na tad promenilo možda? Pa pre svega vidim pomak u organizacionom smislu. Ja kada sam razgovarao s ljudima iz kluba, rekao sam da Radnički treba da ima bolje uslove za igrače, da ima bolje uslove za rad stručnog štaba. Ako želimo da budemo profesionalni, ako želimo da naš klub napreduje i da naš klub bude na nivou kakav jedan grad Niš zaslužuje, rekao sam da stručni štab mora da ima neke prostorije u kojima može da radi, da analizira protivnika, da planira trening, da posle treninga analizira određeno u treningu, da se planira naredni trening i tako dalje. Ono što možda nije bilo na nivou je da nije bilo prostora gde sve to može da se radi, ipak je stručni štab ima 5-6 članova i bitno je da imaju uslove za rade. Od prvog momenta kada sam došao, meni su u klubu obezbedili te uslove, tako da s te strane već vidim pomak. Što se tiče uslova za rad, kada smo bili sa Radoslavom Batakom, radili smo samo na pomoćnom terenu ovde, sada možemo da koristimo i teren oko Željin stadion, tako da u suštini ima i tu pomaka. Naravno da bi bilo dobro kada bi se to pomaklo još stepenik 2, ali za sada pomaka ima i od nečeg mora da se krene. Da, i sami ste na promociji rekli da dolazeći iz Malmea, gde je, da kažem, verovatno organizacija na mnogo višem nivou, niste žali da budete u zoni komfora. Ja to sad ispunjavate, ta vaša neka očekivanja? Da, rekao sam i tada, neuporedivo je naravno uslove koje imaju u Švedskoj i koje imamo mi ovde. Mi trebamo da krenemo od tih najosnovnijih uslova. Ono što je potrebno igračima, što je potrebno trenerima, da mogu da odrede jedan kvalitetan trening, jer kako se radi na treningu, to će se preneti na utakmici. Sve ono što je najosnovnije, što sam ja tražio, mi imamo. Mi naravno ne možemo da očekujemo da ćemo imati pet vrhunskih trenutnih terena kao što ima Malme, ali u suštini da imamo jedan dobar teren na kome možemo da treniramo, na kome možemo da postavljamo te svoje principe i da radimo na njima, mislim da jedan klub renomea Radničkog mora da ima. Tako da, evo, izašli su nam u susret da možemo i da radimo na glavnom terenu, da priprema, to je jako bitno, jer ako radimo na nekim principima otvaranja igre, ako radimo na nekim principima organizacije naše završnice, da bi igrači dobili na samopouzdanju, da bi oni videli da sve to ima smisla, bitno je da se radi na dobrom terenu, jer nije lako odraditi sve to što želimo da odradimo sa loptom na lošim terenima, gubi se samopouzdanje, gubi se vera u sve to, tako da mislim da je jako bitno da imamo uslove. Omogućili su nam da treniramo na glavnom terenu, što je isto pomak, tako da mogu da kažem, neuporedivo je sa Malmeom, ali opet s druge strane, neke potrebne uslove imamo.
Očekuje se odlazak u Bansko gde ćete biti 10 dana i odigrati 3 utakmice. Kakvi su tamo planovi priprema i koliko će to pomoći za nastavak priprema za novu sezonu? Imamo utakmice 3., 6. i 9. u jednom mikrociklusu, da kažemo, 7 dana, odigraćemo 3 utakmice. U suštini, to su kontrolne utakmice, kao i svaki klub, tako i mi napravili smo plan koji je jako bitan da igrači u početku dobijaju dovoljno potrebnu metražu iz fizičkog aspekta koliko mogu da zadovolje, a zatim i da korak po korak se sve to sužava i da neki igrači igraju utakmice 60-30 minuta, neki 30-60 i da do pripreme, a da kažemo kraja priprema, dođemo do nekog nivoa da igrači su spremni da odrade 70-75 minuta. Mi ne znamo tačno kada će biti početak prvenstva, mi se i dalje spremamo na to da je 21. imamo kontrolnu utakmicu, najverovatnije sa Radničkim iz Kragujevca, generalnu probu. Ako se pomeri prvenstvo, onda ćemo vidjeti da nađemo protivnika za tu generalnu probu, da se utakmicu sa Radničkim zadržimo. U suštini plan utakmice je napravljen, isto plan treninga je napravljen, moramo da pomeramo u hodu i da vidimo ako dođe do promene prvenstva da se prema tome adaptiramo, ali u suštini, da kažem, 90% pripremnog perioda je već spremno. Došlo je par igrača, neki su otišli, ali ima nekih još naznaka, nekih novih imena i koje su pozicije u pitanju. Da. Radi se na tome da dovedemo maksimalno još 2 igrača. Voleo bih da pojačamo konkurenciju bonusa. Juče sam pričao i sa predsednikom o tome. Voleo bih da dovedemo jednog mladog igrača koji može da konkuriše, koji je dovoljno kvalitetan da konkuriše i upravo u našem timu, bez obzira da li mladi ili ne. Da ne dovedemo situaciju u sebe da mladi igrač mora da igra, a da možda u tom momentu nije dovoljno kvalitetan. Mislim da smo doveli kvalitetne mlade igrače, ali da bi bilo dobro da popunimo još jedno mesto bonusa. Isto tako radi se na dovođenju igrača koji može da odgovori zahtevima i u igri sa 4 od pozadi i sa 3 od pozadi na desnoj strani. Znači neka pozicija beka, wing beka. Jel ste imali prilike da vidite sad kraj sezone, ali omladinski pogon i Radničkog i ovde po, da kažem, kraju Nišavske za te neke nove mlade nadre? Trebam da budem najiskreniji, kada dolazite u neki klub, pokušavate da se fokusirate na ono što je jako bitno. Ja sam nekoliko godina i po nije bio ovde, za tih godina i po promenio se ceo klub, ceo tim. Jednostavno, tu je možda jedan ili dva igrača ostalo koje sam ja poznavao. Fokusirao sam se na to da pre svega napravimo dobru ekipu i fokusirao sam se na igrače koji će konkurisati od, da kažem, 15. do 1. mesta, da mi budu neki oslonac u narednom prvenstvu. Ima mladih igrača, dali smo im šansu da ih vidimo. U ovom momentu igrači iz Radničkog, ja sam to pričao sa Đorđevićem, Đorđević je moj prijatelj, ja njega znam 15 godina, igrali smo zajedno. U ovom momentu ti mladi igrači nisu bili spremni da nama podignu kvalitet treninga i kvalitet utakmice, tako da je u dogovoru sa klubom je napravljeno neki plan da oni odu i na neke pozajmice, da odigraju utakmice. Najbitnije za mladog igrača je da dobije minutažu. U ovom momentu igrači koji nisu bili spremni da dobiju tu minutažu, radimo na tome da dobiju adekvatnu minutažu u određenim klubovima, da igraju, da budu praćeni, pa da možda već od zime se priključe. Što se tiče škole, ima par igrača mladih za koji su rekli da su jako talentovani. Ja želim da te igrače povedem na pripreme, pa da vidimo šta od njih možemo da dobijemo, jer ja sam suviše kratko ovde da bi mogao da dajem neku veliku ocenu. Da. Radnički je prošle sezone prema statistici Opta za Superligu da je imao 620 faulova, najviše crvenih kartona, svirano protiv njega čak 13 penala, što je najviše. Kako to tu statistiku promeniti? Kad smo već kod toga, evo, reći ću vam jedan podatak. Dok sam još radio u Malmeu, sa tim najsavremenijim programima uradili su mi analizu Radničkog iz Niša. To sam rekao i na promociji. Bilo je jako veliko potencijala u ofanzivnom smislu, bilo je mnogo defanzivnih propusta. Znači, za nekog trenera koji se bavi tim poslom, najlakše se reši problem defanzive. Sve što je vezano za defanzivu, vezano je za neke defanzivne principe, kako branimo te prostore i za disciplinu. Nije bilo discipline. Trebamo biti pošteni, nije bilo discipline. Radio je ko šta je hteo. Ja sam rekao od prvog momenta,
to se neće ponoviti. Koliko god ja ovde bio, da li je to 5 meseci ili 5 godina, ja želim pre svega da se radi disciplinovano, da taj neki podatak koji sam ja dobio da je 47% šanci pravljeno iz pozicione odbrane, gde smo mi već namešteni u bloku, to ne sme da se dešava. To je sve vezano za nedisciplinu, isto tako prekidi ofanzivni i defanzivni koji jesu vezani za rad trenera, ali isto tako su usko vezani za disciplinu igrača, Radnički bio ubedljivo najgori u ligi. To su neke stvari koje mogu da se reše i to su neke stvari koje ću ja sigurno rešiti. I već smo počeli da rešavamo, tako da taj defanzivni potencijal i to što se dešavalo da imamo situacije, da imamo 13 penala protiv nas, mislim da mora da se reši. Već smo krenuli da razgovaramo s igračima. Da li ima principe kakve su imali prethodni treneri, ne želim da ulazim, ali zna se u kom delu terena ti možeš da budeš agresivan, u kom delu terena moraš da budeš samo pozicionan, u kom delu terena nema tih nekih, da kažem, ne želim da koristim tu reč, ali opet moram da kažem, neinteligentnih prekršaja, zna se kako se brani 16 metara. 13 penala, ja mislim da je to podatak koji retko ko može da kaže da je imao bilo koji tim. Definitivno mogu da obećam da se to sigurno neće desiti ove sezone. Da li ta onda disciplina i pristup igri mogu da vrate i, da kažem, navijače na tribine, pošto prošle sezone klub koji je obeležio vek postojanja, što je veoma retko i na našim prostorima i u svetu, mogu li tako da se vrate i navijači? Znate kako, ja nisam neko ko je iz Niša, ali ima neke stvari koje jasno vidim, kao neko ko je rođen u Beogradu, ko je recimo ponikao u Čukaričkom, igra u Zvezdi, igra u Vojvodini. Za mene lično, ako želimo da naš fudbal ide dalje, pre svega moramo da vratimo velike centre. Kad kažem velike centre, naravno da mislim na Niš. Jedan grad kao Niš zaslužuje da ima jednog stabilnog prvoligaša. To sam rekao i na promociji. Ne možemo da obećamo i ne moramo da težimo ka tome da ovaj klub stalno bude u vrhu. Ali da dolazi u situaciju koju je bio prethodne godine, to je stvarno katastrofa. Mislim da ovaj tim zaslužuje da ima i ovaj grad zaslužuje da ima jedan stabilan prvoligaš koji će se, kada je sezona ide po planovima, boriti za vrh. Kada sezona ne ide po planovima, jer se dešava nekad i da neke stvari ne mogu da se utiču, da sigurno ne strepi za opstanak. Ali ono što je bitno da naši navijači prepoznaju, to je da ovaj klub želi da krene dalje, da želi da gleda u budućnost, ne u prošlost. Ne zato što se mi stidimo naše prošlosti, prošlost je fantastična. Kad pogledamo samo rezultate koji su postigli u 80. i 90. godina, Radnički je bio u samom vrhu jugoslovenskog futbala. Ali da bi se mi polako vratili u vrh srpskog futbala, mi moramo da krenemo od osnove. Osnova su navijači, da oni prepoznaju našu želju, da oni prepoznaju naš rad, da oni prepoznaju da igrači koji su na terenu daju 100% svojih mogućnosti. Ako do toga dođe, ako se to prepozna, to će biti vetar u leđa i našim igračima i našim igračima će biti lakše da dođemo do nekog cilja, a to je da se borimo za vrh. Da. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i hvala što ste bili gosti emisije 15 minuta. Hvala vama na pozivu. Moje ime je Ljubica Jocić, gledali ste emisiju 15 minuta.